Ali malo iskrivi da tu nam ne padne, a može i malo da se preklopi. Da nam ne prolazi gips. Znači, da pravimo kavu. Gurni dobro. Malo u krivu. Dole. Ispravi. Opet mi. Nej, jag har bestämt mig. I ovo? Sve? Volim opet. Samo da ti ne ostaje previše, ravnomerno sve lepo razvučeš, inače će da ostanu tragovi. Imaš ovde, imaš ovamo više. To. Da, ne treba da mešaš kako padne dole. Uzimaj punu kašiku, slobodno. I samo možeš da udaraš ovo, to. Tako. Tri cveta za redom svom nacrtama. A? Papiri. Ti dole stoje, a na dole na snizu, ti kako nešto da ti ja dam neki nakon. Važi. To bi trebalo da je dovoljno. Ja uopšte ne obolim, mislim, I sad kašikom sipaj tamo. Sipaj na sredinu, ono će da se sliva. Sipaj. To sad mora brže. Ovako da sabiješ unutra, da uđe. 14. Ideš. Kako izbrala si 13, ali ovo si još jedan. Ajde.